Dakle, okupili smo se u ovako ogromnom broju. Nažalost, nadamo se da će 13. jula biti više ljudi. Da kažemo ne pljačkaškim privatizacijama, da kažemo ne totalitarizmu, da kažemo ne merama štednje za najsiromašnije građane. Nek štede oni koji imaju, a ne trudnice, penzioneri, studenti, nezaposleni. Da kažemo ne kontroli privatizaciji medija i na kraju da kažemo da direktnoj demokratiji. Danas je dan pobede nad fašizmom, zato bih vas sve zamolila da održimo minut ćutanja za učesnike borbe protiv fašizma. Dakle, evo sad, jedan po jedan može da se predstavi od naših učesnika. Za početak nek to bude Pera, pošto je on navikao da uvek on priča. Ajde, Pera, upoznaj nas sa direktnom demokratijom i našim ciljevima. Ja ću vam ispričati moje viđenje istorije. Siguran sam da se svi nećete složiti, da svako ima svoju verziju novije i starije istorije. Zašto? Jer ništa ne zna. Sve je zasnovano na pretpostavkama i nekim pričama koje su ispričane, zabeležene, a one prave nisu zabeležene kao i ova. Ali pre toga ću vam saopštiti stvarne rezultate izbora. Znači, ovo niste čuli u medijima, ni u jednom mediju. Ja sam zapisao na ovom specijalnom papiru, ja se izvinjam, da se ne zamerete. I evo ovako, 3.267.614 građana je reklo ne svim političkim partijama. To je 50% građana sa pravom glasa. 1.727.424 građanina i građanki je dalo podršku SNS-u, SPO-u, SDP-u, NS-u i PS-u, toj koaliciji. To je 25,6% ukupnog glasačkog tela. SPS, PUPS i JS su dobili 482.710 glasova, što je 7,1% glasova ukupnog biračkog tela. DS, NS i neki sindikat Sloga su dobili 215.000 glasova, što je 3,2%. NDS i ostale partije u koaliciji sa NDS-om su dobile isto oko 200.000 glasova, što je isto oko 3% glasova. Sve nacionalističke partije i organizacije u Srbiji su izbačene iz parlamenta, što je jedan veliki napredak za naše društvo, jer konačno ne prihvatamo ekstremizam ni jedne vrste. Po ovim rezultatima izbora pobedili su građani, pobedili ste svi vi koji niste dali svoj glas nikome ili ste precrtali glasački listić. Tako da vam svima čestitam. Ovo govori o tome u kakvom mraku mi živimo. Najbolje ove informacije govore o tome u kakvom mraku mi živimo. Znači, dobili smo i vrti se informacija da smo dobili apsolutno pobednika. A rezultati glasanja kažu dalje, drugačije. Znači, jedini način da se kaže ne političkim partijama je sada bio taj ili da se bojkotuju izbori ili da se precrta listić. I građani Srbije su konačno rekli ne. Konačno je ustanovljeno da je većina ljudi rekla ne. Sad što je to drugačije prikazano, to pokazuje pravi odnos medija u ovoj zemlji prema informacijama od javnog značaja. Ja ću vam sad ispričati kako ja vidim noviju istoriju Srbije. Siguran sam da svako ima neku svoju verziju, ali to samo govori koliko mi ne znamo u stvari šta se nama dešava. Počet ću od one
generacije koja nas je upropastila, Milošević, Tuđman, Izetbegović i ta ostala banda koja je negde 90. godina napravila nama građanski rat i podstrekivala nas na taj građanski rat dok su oni krali i otimali. Pomagao je svesrdno svemu tome, sve je to započeto mnogo ranije. Postoji zvaničan dokument 84. godine koji je skoro izdat, koji govori o tome da je 84. godine američka vlada uvela sankcije Jugoslaviji i to je bio početak raspada Jugoslavije. Tu je pomagao i gospodin Kohl, ne znam da li je još živ, iz Nemačke, i ostali političari. Šta nam se desilo? Imamo raznih informacija. Tad je aktuelni premijer bio u vlasti i danas je na pozicijama, pardon. Kad kažemo vlast, mislimo na javnu administraciju. Šta se promenilo od tada do sada? Gde idemo dalje? To ćemo vidjeti, ali neće biti dobro. To je sigurno. S obzirom da mu je Ashton Kušner, ili kako se već zove iz Evropske unije, prva čestitala, plan za koji ja mislim da je plan i koji pokazuju sve informacije koje dobijamo sada, je potpuna privatizacija države Srbije na svim nivoima. Imali smo Miloševića, i tu ekipu. Imamo razne informacije da su oni preko Zagrebačke banke izneli samo 100 milijardi evra u današnjim parama, u današnjem novcu. Znamo da su Milošević i njegova ekipa iznosili zlato iz Majdanpeka, vrednosti i sve ostalo za Rusiju. Znamo da su postojale pare na Kipru. Znamo da su postojale pare i u Atini, novac iz Srbije, iznesen od građana Srbije. Znamo takođe da su penzije, plate tokom 90. godina finansirane švercom cigareta, droge, nafte i svega ostalog u Srbiji, carinama. Znamo da je Mihajl Kertes učestvovao u tome. Onda je došao čuveni 5. oktobar i preuzeli su nas eksperti. Od tada, po informacijama koje su zvanične i koje su objavile finansijske institucije koje se bave korupcijom, je nestalo iznešeno je na Rajska ostrva 60 milijardi evra. Tu se onda pojavio, tu se pojavili Dinkić, Labus, Đelić, Vlahović, koji su Srbiju zaveli u crno sa liberalizacijom tržišta onda kad smo bili najranjiviji. Sve banke preko kojih je novac iznešao su ne slučajno ugašene. Ugašio ih isti taj Dinkić. I otvorio privatne banke za koje se osnovano sumnja. Sve ove privatne banke koje danas imamo su osnovane novcem koji je iznesen iz Srbije u London i Pariz preko Zagrebačke banke. I danas plaćamo kamate koje su najveće u Evropi, a sigurno negdje i u svetu. Znači, Labus je po dolasku na funkciju potpisao, prihvatio potpisom dug, nelegitimni dug, u koji je uračunata kamata tokom sankcija nama Jugoslaviji i Srbiji u iznosu preko 4,5 milijarde. Jednim potpisom je spoljni dug narastao sa 6,4 na 10, preko 10 milijardi. Znači, naš spoljni dug je danas, pola tog spoljnog duga je potpuno nelegitimno. Dinkić. Čuli ste možda i Dinkića da ne zna on da je istraživao kao ministar finansija, zadužen za to. On je ušao u trag novcu, došao, našao ga na nekim računima i okrenuo leđa. Kaže, onda se desilo u 11. septembar i Al-Qaida je sve to zaustavila. Pa za taj čovek ne treba da odgovara zbog toga što nije uradio svoj posao. Što nije doterao da vidi koji su to računi, gde su s tih računa išli na druge račune. Put novca i krvi nikad se ne može sakriti. Znači, zna se elektronskim putem do koje krajnji
potrošač ili na koji krajnji je račun taj novac došao. Znači, to je dokaz da oni nas lažu i mažu. Samo počitam. Da, evo ga ovdje. Imamo tu još, priča je duga, nažalost, ali da ja vama kažem, a vi ćete sami da zaključite. Šta imamo? Dobili smo Vlahovića, ministra privatizacije, koji je donao zakon sa ostalim svojim kolegama, političarima. Sve vreme pričamo, znači, o političarima. O privatizacijama, zakon koji je toliko kriminalan da je omogućeno da kupci budu anonimni. Sa Rajskih ostrva su svi vlasnici 90% privatizovanih preduzeća u Srbiji. I sve su to dobili na kredit. I tu postoji osnovna sumnja da su preduzeća i pre toga bila privatizovana novcem koji nam je ukraden, iznesen u inostranstvo. Šta smo onda dobili? Cvetković, Mali, Siniša Mali, dobio je sada nagradu za posao obavljen 2000. koji je bio u Agenciji za privatizaciju. I preduzećima. Onda imamo Šutanovca, afera Sartid, u kome je pretopljeno svo oružje navodno, a to oružje znamo gde je završio, na Maliju, u Africi i ovde i onde. Rasklopljeno i odnešeno umeđu vremenu. Imamo Dinkića, znači rekli smo gašenje banaka, prepuštanje tržišta privatnim bankama. Ko su vlasnici tih banaka, to Bog otac ne zna. Lihvarske kamate da ne pominjemo. Odneli su 30 milijardi evra privatne banke prihoda od 2000. do 2013. 30 milijardi evra su iznele banke profita na Rajska ostrva. Koga imamo? Miškovića, naravno, koji je privatizovao sa onim Radulovićem distributivne lance, sve, i tako da imamo sad monopol privatnika nad distribucijom hrane. Ako oni reše da formiraju cene ili da uvedu štrajk, imat ćemo gladan problem. Šećerna afera, ko se još toga seća, i Kostića? Kad smo platili kaznu zbog šverca šećera, mi, građani Srbije, Kostićevom i cele te mafije, koliko nas je koštalo to? Hamović, pa ne može da se to probroji. Znači, mediji, imamo izveštaje, jedini koji je ovde ikada rekao istinu u ovoj državi to je Verica Barać. I ima sve zabeleženo na tom internetu, srećom. Njoj slava i hvala večita. Za EPS, za medije, za Kolubaru, imamo i Stankovićku, onu sa B92, kako se zove? Brankica Stanković, pisala o toma, Kolubara, patriotska pljačka, to ima toliko toga. Koga imamo još? Spisak je neverovatan. Đilas, Most, Bus Plus, Bulevar, Platani, Toma Nikolić, Vikendica na Savi. Šta imamo? Da, sve se raspada. Crkva, zdravstvo. Evo sad smo dobili, danas je premijer izneo njegov koncept. Medijima više ne pomaže državnim, nema, nek idu na tržište. Znači, informacija će biti potpuno privatno kontrolisana. Jer on ne može da preuzme kontrolu nad RTS-om, preuzet će ti NN vlasnici o kojima je Verica Barać odavno već pričala. I za koga ne znamo, da, može, ne može, tako je bilo to, pa je na kraju ispalo. Crkva, šta kažemo za crkvu? Šta da kažemo? Voze se limuzinama. Da, hoće da prinesu, to je užas i sramota. Vera je posla, predstavnici Vere su združili u RRA, oni kontrolišu informacije. Zdravstvo, kaže, ubio čovek sa štakama, 78 godina, doktora jednog dobrog. A gde je tu uvod da je taj doktor njega upropastio? Zato što je imao novci da ga je zbog toga ubio. Koliko njih je ubilo pacijenta? Kaže, nervno poremećen. Jeste, nervno, i tako će i nas. Doktor smo nervno poremećeni. Da, sad čekajte samo da. Da, imamo paradoks jedan.
ljudi, Srbi, drugih naroda i nacionalnosti koji žive u Srbiji se plaše nacionalističkih pokreta. Zašto? Zato što imate svuda njihove ove nalepnice kao da smo svi mi nacionalisti. A izbori su pokazali koliko ima nacionalista. Nema ih 2%. Znači, ko finansira te nacionaliste? Odakle njima novac za plakate i ovo i ono? Ništa ne znamo. Mi ljudi nemamo pojma u čemu živimo. Plaćamo ekološku zaštitu. Kad pogledate Infostan, plaćate ekološku zaštitu. Gde je novac decenijama od ekološke zaštite? Gde je novac za uređenje zgrada i održavanje zgrada? To je mafija jedna u tim komunalnim preduzećima. I nju je partija, pod njih su partije postavile. Partijski lideri. Imamo poslovni prostor, najveću mafijašku organizaciju u Beogradu, koja je sve poslovne prostore i prostore mesnih zajednica i opština okupirala, izdaje. Mi u našim mesnim zajednicama ne možemo da se organizujemo zato što smo blokirani. Znači, parking servis, bus plus, komunalna policija, policajci u pokušaju. Znači, šta sve nemamo? Oni svakog dana sad traže za lekare da ih proglaše službenim licima, za kontrolore. Karta košta 72 dinara. 3. Da, 3. Jer se voze gospoda kolima. Autobuse. Ne, mi im plaćamo i kola, i vozače, i gorivo, i iće, i piće. Pa dosta je bilo toga. Znači, to pljačkanje više ne može da se nastavi. Kažu, država nije dobar preduzetnik. Pazite vi tu laž. A dajte mi telefon te države da ja okrenem, da je pitam je li državo, pa što si ti loš preduzetnik. Kad to kažu, oni zaboravljaju da kažu da oni, ti političari, sve vreme vode tu državu i njihovi nameštenici. I da su oni pokrali taj novac. I sad hoće da tim novcem privatizuju sva javna preduzeća, EPS i ovo i ono. Kažu, EPS nije kako što treba da se privatizuje. Zato što je loš preduzetnik. A kako su platili 64.000 dinara svim zaposlenim u EPS-u jedan dan pre izbora? Zašto plaćaju reklame? Kakve potrebe EPS ima da se reklamira kod rođaka, tetke od strine, ovo ono koji drže? Ljudi, pa vidite ove stanice. Na svim autobuskim stanicama su reklame. Neko uzima novac, troši struju i ne plaća ništa. Mi plaćamo. Samo od toga 15% javnog prevoza može u Beogradu 20 da se finansira. To je milijardu dinara godišnje uzima jedna privatna agencija koja nam je pre izbora organizovala izliv krvi bilborda u mozak, jer oni imaju monopol na bilborde u gradu, ne znam kako se zove, Aqua Viva ili Alma Quattro. Da, to je više, ne može, Bogota se sazna. Bivši direktor Energoprojekta je svu imovinu preuzeo poslove Energoprojekta i evo Dunav Food Group kupio je sve u Srbiji preko tog fonda, moliću vas lepo. Kriminal je na sve strane. Znači imam jedan predlog. Pošto se mi zalažemo za uvođenje prave, direktne demokratije, koja podrazumeva da se ustavom i zakonima prateći obezbedi da referendum, građanska inicijativa budu obavezan način donošenja odluka od opšteg značaja, ja ću vam pročitati naše predloge za koje ću vas moliti da se izjasnite. Šta mi predlažemo kao mere štednje? Vi, gospodo, isto možete da učestvujete, ali vi ste na dužnosti sad, ne znam da li je dozvoljeno. Znači, pod 1, umesto rasprodaje javnih preduzeća, institucija i svega, zahtevamo reviziju rada javnih preduzeća i institucija. Potpuno. Da se sve digitalizuje, postavi na sajtove javnih institucija i preduzeća i da građani sami budu antikorupcijska liga koja će to da istražuje i kad nađe manjke da hapsi. Mislim, policija će to da hapsi, ali da nađemo mi do informacija finansijskih izveštaja svih, jer to je nešto nenormalno. Javna preduzeća i institucije su naša preduzeća. Mi smo vlasnici i gazde tih
preduzeća. To je bilo kao da vama vaš gazda u vašoj privatnoj firmi dođe i kaže dajte mi molim vas da vidim šta ste vi uradili, vi kažete molim, pa ne dolazi u obzir, kako da ti dam. Idi kod predstavnika ovog, kako se zove, Šabića, traži zahtev za informacije. To je ludilo, ljudi, bre. Znači oni su obrnuli potpuno stvari, umjesto da budu, da stalno koriste tu reč vlast. Kakav bre vlast? Ko ima vlast nad vama i nadamnom i nad vama? Niko. Oni su javna administracija, oni su sluge naroda, koji su izgubili jedan kompas potpuno i žele da nas zaplaše sada time što najavljuju privatizaciju svega ostalog. Zašto? Zato što žele da spreče da se sprovedu istrage o svemu. Privatizacijom javnih preduzeća i institucija to će biti zataškano jer novi vlasnik je ušao u imovinu i gotova priča. Mi to ne smemo da dopustimo. Ako dopustimo da oni preduzmu strukturne monopole koji služe ne radi stvaranja profita, nego imaju socijalnu funkciju, mi ćemo imati privatno kontrolisanu državu. Već imamo 50.000 naoružanih ljudi u Srbiji, privatnog obezbeđenja, od čiji je vlasnik delom i bivši američki ambasador i svi ostali NN lica. 50.000 ljudi, to je više nego, ja mislim, vojska i policija zajedno, ne znam, ispravite me ako grešim. Znači, sljedeći korak je privatizacija policije, otpuštanje, znači ne treba nam, mnogo su teški, i imat ćemo privatno kontrolisanu državu od strane obezbeđenja za koje zahtevaju da dobiju službeni položaj, položaj službenog lica. Pa nećete moći ništa ni da uradite. Ako nešto kažete, možda vas prijavi da vas misli u isto tako privatan zatvor. Pa će i sudije da budu privatne. Razumete? I onda nas neće biti. Zato predlažemo ovo. Revizija rada javnih preduzeća i institucija. Sve da bude dostupno 24 sata, 7 dana u nedelji, putem interneta u realnom vremenu, svim građanima bez ograničenja. Da li se slažete s tim? Da. Evo, prva odluka donešena. Drugi predlog. Posle vi možete da izađete s vašim predlogom. Drugi predlog. Revizija svih privatizacija, ali svih, ne samo spornih 24, svih, od početka do kraja, od 80 i neke do danas. Da li se slažete s tim? Da li ima neko protiv? Nema. Usvojeno, znači. Povraćaj novca ide u okviru toga. Znači, sav novac i imovina funkcionera, političara i svih ostalih da bude zaplenjena, sredstva namirena i da se proveri njihova imovina u inostranstvu. Tražimo lustracije i otpuštanje menadžmenta, to je svih direktora javnih preduzeća i institucija. Za početak lustracija prave, Evropska unija je dala novac sad za pravljenje zatvora ove godine. Nema veze, imamo zoološki vrt na Kalemegdanu, postavit ćemo ih sve, besplatan ulaz i u Velikog brata ćemo da ih postavimo da nam objasne kako je to bilo, kome je to palo na pamet. Prvi kome je palo na pamet i kako su se oni spojili. Znači, ilustracije i otpuštanje direktora, skoro svih časnih izuzecima direktora javnih preduzeća, institucija i menadžmenta i zabrana vršenja javnih funkcija svima koji su učestvovali do sada u vršenju javnih funkcija. Da se slažete? Dalje, smanjenje plata političara i radnika u javnoj administraciji na prosek. Nećemo na minimum, na prosek. Ko je glasa za? Digite ruku. Da, ili ima neko protiv? Nema, svi jednoglasno usvojeno. Ukidanje naknada za učestvovanje u upravnim odborima, pošto svi imaju 15-16 odbora i milion plata. Znači, da li se slažete da glasamo za ukidanje naknada za učestvovanje u upravnim odborima? Ko glasa za, ne digne ruku. Gospođo, jeste vi za? Da, odlično. Ima neko protiv? Nema, jednoglasno, usvojeno. Dobro, rekli smo, da oni su sad na dužnosti, ne mogu da glasaju. Imamo uvođenje, znači, stroge javne kontrole, to smo već apsolvirali. Osim digitalizacije, sve dokumentacije koje je do sad bila u javnim preduzećima i institucijama,